Zlatarsko jezero je jedno od najlepših jezera na kojem sam boravio. Sam ambijent, prirodno okruženje, čista i bistra voda, smaragdne boje, prosto ne znaš gde da gledaš. Mi smo na ovom jezeru već treći dan, ali zbog lošeg vremena nismo imali prilike da ga malo bolje upoznamo, jer je ono poprilično veliko. Površina je 7,25 km kvadratnih, dugačko od 15 do 23 km u zavisnosti od vodostaja, a dubina je veća od 80 metara. Riblji fond je veoma bogat, čak 24 vrste se nalazi u ovom jezeru. Pored bele ribe, kao što su plotica, skobalj, deverika i zlatovčica, ima mladice, jezerske i potočne pastrmke, klena, ali ima i smuđa koji je meta našeg interesovanja zbog kojeg smo došli na ovo jezero. Ovde ostajemo još najmanje dva dana, sve u zavisnosti od vremenskih uslova. Želja nam je da lovimo smuđa na varalicu. Sa nama u ekipi su Milan Panić i Aleksandar Popović, dva veoma iskusna varaličara koji itekako znaju svoj posao. Iskreno se nadam da će vreme malo popustiti i da ćemo imati barem kakvog takvog ulova. Panče, smo spremni da krenemo? Pa spremni, brate, mi smo borci, pojmo srci, šta ti kaže. Ne može nam ni kiša, ni šta, ajmo. Ajmo, molim! Ne! Ne, pa nisam sad, ne mogu, nemam vremena. Žurimo se na vodu, idemo borci, ajmo. Ajde, pušu, ajde. Doći prvi put na ovako veliko jezero, pecati ribu, kako bi se to reklo na slepo, zaista je velika ludost. Zato smo mi, skoro nedelju dana, pre nego što smo krenuli u našu novu avanturu, kod lokalnih ribolovaca se raspitali koji deo jezera, odnosno gde se nalaze dobri tereni za lov smuđa. Naoružani informacijama i solidnim asortimanom varalica, krenuli smo. Prvi dan ribolova je pred nama. Posle nekih desetak minuta vožnje čamcem, stižemo na prvu lokaciju. Počela su zabacivanja. Evo ga jedan mališan sa Zlatarskog jezera. Dobio sam ga bukvalno posle 3-4 zavače. Eto šta znači pomoć prijatelja. Uputio nas je na pravo mesto i posle par zavačaja Saša je ulovio prvog smuđa. Idemo dalje. Da, ovo je lesa. Bravo, lesa. Sale ga ono verio, brate. Dao nam je volju, brate. Ako niste znali, Zlatarsko jezero je treće po veličini u Srbiji, posle Đerdapskog jezera i jezera Perućac. Priroda je stvarno fenomenalna. Kao da gledate neki film na Novom Zelandu ili tako nešto. Pogledajte ovu boju vode, ovo zelenilo. Nešto neverovatno, vazduh. Na nekih smo 880 metara nadmorske visine. Jezero je smešteno između Zlatibora i Zlatara, dve prelepe planine. Na nekih 10-15 km od Nove Varoši, dugo je nekih 23 km. Voda zaista za uživanje. Inače, Zlatarsko jezero je nastalo pregrađivanjem reke Uvac i to zemljanom branom koja je najveća tog tipa u Evropi. Inače, brana je duga, 1264, a visoka 83 metra, što je čini, kako Saša reče, najvećom kamenom branom u Evropi. A nivo jezera zbog elektrane varira i do 45 metra. Znači, dubine su neverovatne, jezero je ogromno, a mi tu sad treba da lovimo smuđa. To je kao da u plastu sena tražimo iglu. Za ovu priliku Milan i Saša su se dobro pripremili.
Na raspolaganju im je veoma veliki asortiman silikonaca, adekvatan pribor i dobra volja. Za sada nam dobro ide, nadam se da će biti tako do kraja našeg ribolova. Nije velika, ali računa se. Pogledaj, Boris. Opet toga je baš duboko. Ajde. Plivaj i ti, maleni. Pošalji babu, dedu. Trpke dvajnic, bato. Evo vidiš, bato, promenili smo malo sa brown. Blaze, tako šedić. Brown, zelena, prvo bacanje. Odmah se javi. O, što su borbeni. Nisu nešto jedniki, ali jedva se drži. Vidiš, bato, to. Kako je to, bato, lep smuđ, onako zdrav, a? Sa Zlatarskog jezera. Ovo je, kako bi rekli, ovaj julski, novembarski, pošto viš kako smo obučeni, brate, 17. je juli, a izgleda kao da je novembar. Ali nema veze, zato i pecamo kao da je novembar, na varalice. Nećemo na ketere. Ajde ga pustimo. Prvi zlatarski. Neko moje iskustvo i naše iskustva su da pogotovo kad se peca na gumice, na varalce, na silikonce, da treba mesta menjati što češće. Baciti par puta, jer on ako je tu, pogotovo ako je aktivan, javi se odmah. Sad bacimo sva, znači ja i evo je sale po 5-6 puta, čim smo došli, sale imao bukvalno dva zabacaja, dve ribe, još neki udarac, ja sam imao jednu ribu, stalo je, menjamo mesto. Sad, šta mi radimo? Ovdje većina ljudi preferira možda da se sidri bliže obali i da navlači iz dubine ka pličan del, međutim, ja nekako na jezeru više volim, pogotovo kad malo preznije uzima se, ipak juli je mjesec, kad preznije malo uzima smuć, da se pozicionira neki 20 metara, 30 od obale i bacam, znači, kao obali u sam pličak, i onda mnogo lakše ide glava, onda lepše propada i on ima više vremena da je napadne, jer ti slačiš sa tog pličeg dela na dublji, sa nekom, evo mi pecamo koliko 6 grama, tako 6 grama glavica, i ona lagano propada tako da on ima vremena da je napadne. Kad ti penješ varalicu, ona ide uz kameni brzo, znači nema, ide sa dubljeg na pličeg i nema toliko vremena tu amplitudu da ona da propada dovoljno dugo. Tako da ja, eto, na primjer, za to jezersko pecanje više volim to nekako svlačenje sa pličeg ka dubljem nego iz dublje ka pličem. Menjamo mesto, pa nadamo se još nekoj ribi, nekoj malo krupnije. Ajde. Vidim ja tu šta se dešava. Znači, ne drži mesto, paniću, samo treba menjati. Ne, samo treba tražiti. S obzirom da smo mi tu jako ovdje tanki, na ovom jezere sami smo tu, imali smo par instrukcija od Gice, gdje pecati od crleta, sad smo prepušteni sami sebi u ovom završnom činu, brate, pecanja smuđa, tako da moramo da tražimo, da se služimo našim iskusnim njuhom, da omirišemo, da ga namirišemo gdje. A kad ga namirišemo, onda ćemo da ga bato spodabijemo. Razumeš? Nema drugi. Ako bude raspoložen, pošto mi jesmo. Sorry, mi nismo mnogo ni nismo raspoloženi, vjerojatno smo mnogo gladni, a nismo poneli ni doručak, poneli smo pola flaše prolom vode, to je zbog probave. A probava nam, brate, nešto teško ide, ali nemamo šta da varimo, brate. Ali ovo, daleko smo od kampa, tako da nam je hrana daleko, brate. Ajde ćemo, brate. Daj da budemo mi ribu, brate, ne moramo da jedemo ceo dan. Na dijeti smo danas, brate. Samo postimo na vodi, ovo ti je pravi post na vodi, ovdje na Zlatarskom jezeru. Nema bolji, brate. Samo da ribu hvala. Prekrstiš se kao, o, pomozi Bože, postimo danas na vodi. Moramo 3 dana jesti. Ma 3 dana, bukvalno, brate. 3 dana ne jedemo i 3 dana vatamo ribu. Samo kiša da napada, eto, samo to. Pošto nas je juče ubila ceo dan, nismo mogli da pecamo.
juli mesec, zamisli to, brate. Pa smo ga umoli, brate, znači strašno. A on vidiš nabori peščani, na dole. Jest? Ajde. Mali otkačio se, uštedeo nam je trud oko puštanja i vraćanja. Nije nama lako. Nije lako. Nije lako u jezersko pecanje, znaš. Malo je ovo. Ali da bi ti bilo lakše, onda se odlučiš, brate, za jedan onako malo lakši pribor. Ne zumeš nešto što čim ćeš možda batiš ceo dan, da ti legne. Na primjer, evo viš, ja sam uzio jedan 2.7 štapić, savršen. 10.45 bacanja. Ništa jače od ovog ne treba. Metalim na njemu 3000. Dobar balans. Konas malo tanji na omotač zbog izbačaja. 0.17 je ovo omjer kizuna. Sve što ti je dovoljno da bacaš glave od 4-5 grama na gore. Da li kapice, da li muvaš ili bacaš olovne glavice. Milina. A može da baciš i težu glavu. Bez problema, 20-30. Štap osjeća savršeno. Ovaj je brz, oštar, ima odličan prenos. Svaki dodir osjećaš sa dnom. A nam treba malo više akcije. Sa malo većim ribama. Iskreno, pošto već dugi niz godina pecam isključivo maltene basa, odvikao sam se totalno dugih štapova i onda kad uzmem neke od 2.70, nikako ne mogu više da se snađem. Tako da sam ovaj put namerno poneo taj 2.10 i evo, uživam, što kaže sa njem, lagan je, brz je, osjetljiv je. Bez obzira što je samo 2.10, može se jako efikasno pecati. Mišićarenje, ovo je mišićarenje. Malo smo burazeru mišićarili, razumeš? Bacali smo lake glave sa velikim mišićima. Ajmo do toga. A sad idemo malo na pauzu da doručkujemo konačno nešto. Snimi burazeru malo da vidiš naša vila. To je naša mala baza, za nekoliko dana. Kako je to sve lepo, fino, brate, skockano. U šumi, divota. Raj. I kad ne jede riba, dobro, nije loše. Sada ćemo da serviramo čuveni zlatarski ribolovački doručak koji se sastoji od jučerašnjeg roštilja. To je taj čuveni zlatarski doručak, znaš, što miriše na lukac. Zlatarski jučerašnji. Posle jučerašnje pauze, gde smo došli da nešto prezalogajemo i malo odmorimo, zbog loših vremenskih uslova, nažalost, više nismo izlazili na vodu. Novi dan je pred nama. Mada hladan i tmuran, ali Milan i Saša ne odustaju. Idemo dalje. E, dobro jutro, Borise Puško. Evo vidiš,
Evo smo ovdje već treći dan, a zapravo što se tiče samog pecanja, da kažemo tek dan i po koliko smo uspjeli da pecamo prvi dan, petak, iako je juli mjesec, imali smo takvu kišu da nismo uspjeli da zabacimo. Juče smo nekako, nas je Bog pogledao, pa smo izdržali do doručka, da nije bilo kiše i poslije se opet vratilo sve na isto. Pljusak i tako ceo dan. Nadamo se evo danas, prelepo jutro, na ovom prelepom jezeru, da ćemo da otpecamo i to nam je ujedno i zadnji dan. I uspom da uvutimo još neku ribu. Pa da će biti sve okej. Okay. Vreme obećava, nema vetra. Onako oblačno je. Drvo pada evo u šume, vidiš šta ti. Kakvi su to zvukovi, a? Prava divljina. Nadamo se da ćemo da uvatimo neku ribu danas. S obzirom na vremenske uslove, juli mjesec, da ne poverovati, baš smo ga uboli ta dva vikend. Kišovit, hladan, temperatura ne prelazi 15 stepeni. Ali borimo se, lavovi smo mi, formaksovci. Nema za nas nazad, samo napred, bato. Ajde, udari neka ribica, ajde. E vidi šta radimo sad, malo ovo bacamo kao obali, pa svlačimo sa pličeg u dublje. Jer ono što smo bar imali vremena, da probamo da vidimo ponašanje ribe, kako i šta, nešto smo došli do nekog zaključka da se riba nalazi na nekim tim pličnim predelima. I bacanje na plitku i svlačenje sa pličeg u dublje, to imali smo neka dešavanja, uhvatili smo nekoliko riba. Malo nam je trebalo vremena da prokljuvimo šta i kako našta jede. Probali smo sa malo većim, varali smo krupniji, onda smo došli do zaključka da zbog manjka sitnog jedra, dosta je na površini mnogo krupnog jedra, krupne bele. A te sitne jedino ima u obali i jako, jako retka. Onda smo uzeli te varalice, jedino što smo imali ponavljati, u stvari od tih manjih varalica to smo i najmanje ponavljali. Nismo se nadali baš takvom ribolovu. Onda se ispostavilo da napada sve te varalice neki 5-6 cm, Blaze, Thunder. To je što smo imali u našem arsenalu. Ispostavila se kao dobitna kombinacija i sad, što bi rekli, furamo taj fazan. Laganim povlačenjem glavice 4 do 6 grama maksimum. U nekim uslovima kad dune vetar malo pojačamo na 8, malo da je odsečenija obala, ali uglavnom je to zanimljivo je na ovom jezeru što se riba sva nalazila na tom nekom pličjem delu. Neobičnom za mene, izgleda svako jezero je, znaš, nešto sasvim drugo, ali pa i ovo, evo. Prelepo, ali je čudno što tiče tog ribolova. U sred bela dana vatali smo ribu na dubinama od metra do 4 metra. I to na čistak, na čistom dnu, znači da nema bukvalno ni kamenj, ni panj, iako smo mi forsirali, početno što smo imali par sati, to smo izgubili, koliko smo imali, izgubili, jer smo tražili te neke mjesta sa panjevima, sa odsecima, kamen i tako, ali eto, riba se nalazila u samu travu, gdje taj sitan keder i to. Ništa, jutro je, pa nadamo se evo danas da ćemo da ispunimo našu radnu kvotu, što bi rekli, da budemo svi zadovoljni, i vi gledaoci, i mi formaksovci, profesionalci. Idemo, Boris, ajmo, pecamo. Dobro, vidiš, ko smo vjerojatno je to do tajminga sve, znaš. Koliko sati? Možda smo ovdje došli u 7 ili nešto, možda bi imali... Pa, tu smo, ne znam, samo da vidim da li da obrnem prema brane ako imaš negdje ili onaj... Čak se razmišljam, onaj onda onaj špic našao na obala, pa taj špic tu malo probati i ovo, ali ajde da vidimo, ovo me juče nešto isto uvuklo. Pa da i ovaj sprud je dobar, znaš, onako izađe, on izađe tu na taj pličak, tu dugačak je sprud. Čim malo ide brže, a ne, sad je u ogromu dubinu, 50. Pa ne, brže. Da vidim, da probam samo da ga raširim. Ne, da suzim. Samo moram se vratiti onaj... Isto manje više. 56. Da.
Vidiš? Ajde, prebacit ću ga ovaj mod. Evo prilazimo. Vidiš sad kako prilazimo gore. Smanjuje se dubina. Vidiš, već sad pada na 20. Da, ja vidiš. Je li riba? Nije riba. Imam udarac, imam nešto na štapu, nemam nešto na štapu. Vučem, pustim, stanem, ništa. Krenem, opet nešto. Šta je? Evo šta je. Vidi se kroz njega kolicnije. Samo pažljivo da ga ne... Ajde! Pa si ti vidio ovo tamo? Tamo još ima šanse da neko pokisne na moje strane. Da izgleda da pada. Nisam pametan. Kakav ti je plan sad? Tražimo nova mesta, će biti plan, kad ne znaš na jezeru, kad si bukvalno, brate, vidiš koliko je jezero i sad ti trebaš u celoj ovoj novoj površini da nađeš ti te mikrolokacije, pošto tako ga i nalazimo, smuđe kad nađemo da su neke mikrolokacije. A promeniš 10-20 mesta da bi našao neku, da kažeš, mikrolokaciju. Znači, ovo jezero ogromno, znaš, kad ne znaš mesta, prvi put si tu, ali dobro, šta da radiš? Služimo se našim njuhom, brate, šta da radimo? Malo idemo na stene. Pa da, malo da probamo taj ocek, da vidimo. Ovaj novi dan je osvanuo takav da se moglo izaći na vodu, ali su ovi vremenski uslovi čigledno loše uticali na rad ribe. Često smo menjali mesta, varalice, ali se smuđ uopšte nije javljao. Jedino što nam je ostalo je upornost. Upornost nam se isplatila i Milan je uspeo da ulovi jednog lepog smuđa. Oho, evo ga malo bolji smuđ. Bro! Tako je, lutko! Tako je! Tako je, lutko, ljubite, brat. Tander mali, snimi, batice, gledaj. Tander Šedić. Kako ga je on zgutao. Lepota. Pogledaj. Stavno je lepo. Evo ide sad ova prelepa zlatarska riba. Ide nazad. Bravo, gori se. Ajmo, momci, idemo dalje. Dobro. Da, Nuna. Reci, bra... Nedugo zatim došao je i drugi. Evo, Gulazeru. Samo sam promenio šta? Puzao sam da bi bacio u obalu. Znači, samo sam promenio. Sad sam uzao atak ovaj spin. Umjesto visaža. Pošto mi je lakše ovaj 2.10. 2.10 i malo lakšu glavicu i evo odmah gledajte, posle drugog bacanja se javio. Kako nam je. Opa! To, Milanče! Vidi, ispala varalica, ej! Ispala! Snimi, brate! Vidi, ispala, otkačio se! Bravo. Da, hvala. Samo da kodice.
bro. Ovo vodu. Bravo sam. Bravo, brate. Lepo. Bravo, brate moj. Bravo. Pošalji dedu. Opa. Napokon je riba krenula i to sve lepi komadi. Evo čime se hranimo smoć. I to smo nalazili, znači to su sitni, sitni kederi. Iz tog razloga smo mi baš počeli da bacamo te male varalice koje smo imali najmanje, znači te blazove i thunder šediće. Evo. I to je razlog zašto ih oni jede. Neka mala sitna riba, prelepa riba. Prelep dan na Zlatarskom jezeru. Dosta lepih riba, dosta akcije, juli mjesec na gumice, bolje ne može poželjati. S obzirom da nas imali smo to loše vrijeme, kišu, užasno vrijeme, zimska garderoba, ali evo isplatilo se, na kraju truce isplati. Evo ne pustimo, može, a? Opa! Kako te volim kad si živ, burazeru, živ bio. Bravo, Milane. Odabir štapa i mašinice za varaličarenje je veoma bitna stavka. Bilo bi dobro da varaličarski komplet prilagodimo ribi koju želimo da lovimo. Pored toga, ne treba zaboraviti da kod varaličarenja konstantno zabacujemo i vadimo varalice, pa bi pretežak ili predimenzionisan pribor brzo doveo do zamora leđa i ruku, što najmanje želimo. Zato su danas sa nama Milan i Saša, koji svoje znanje i iskustvo žele da podele sa vama, a pre svega početnicima koji bi željeli da se oprobaju u varaličarenju. Što je borben ovaj. Hop, hop, hopa. Malo atak, malo visaž, brate. Deblje, tanje, jače, slabije. I to je dobitna kombinacija, brazir. Ajde. Lepo je sve to. Sad ćemo mi to odmah da pustimo pa da nastavimo dalje. Prelep dan, prelep. Burazeru, snašli smo se. Snašli smo se, šta ćeš? Za prvi put i više nego odlično. Tako je. Vreme je bilo izuzetno loše, ali šta da se, uvijek se trudimo da se iz uslova koje imamo izvučemo neki maksimum. Pa tako, da, to je samo to. Napred, nema nazad. Borili smo se i izborili šta da radimo. Da smo imali to lepo vreme, pecali bi duplo više, pretpostavljam da bi bilo i duplo više ribe, ali ovako je, vidi, da ne kvarimo. Super, prelepo. Mislim da nije loše. Ma da, odlično, odlično. Bogato je jezero ribom, nema šta, znači može samo da pravi pristup, ozbiljan pristup, adekvatan pribor, kombinacija lakog, malo težeg, zagarantovan ulov. Do nekog sljedećeg pecanja na nekoj novoj vodi, mi vas pozdravljamo. Ćao. Ćao.